čujte sa, ale ja keď čujem vypredalo, nie som nový, aký slušalice. Evo, sa jsme náči plačala, nemáš šance, čujem to sa. Sa vie, čujem, sa to čujem. Ej, pokud vypíšeš takú malé, ja to čujem. Ale kde? Môžete si páči. Sa si pekne. Pane, pane. Rozumiem. Ole sa ďako, ale nemôže zase dať. Pánom sa dovolíte nešto ako, ako je to... Ja si rozpoň, ako je to, čo zavíte, dovidíte... Ne, nastavíte teda... Volant. Ale treba ju oni dočuje, znači nemohu da šapotiť. Aha, mormo. Nemohu da šapotiť. Ček, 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 ček. Kde treba mi A daš u mene, ali... Moram da kažem tamo. Ne, nego ja trebam da kažem vlastne da bi oni čuli. Eto, dalje. Šta dalje, brate, nisam jednu reč više smisla. Mogu ja sam malo? Ajde. Ajde, pusti se. Samo da se ne uplaši. Ček, moće... Ajde, pusti. Dobrodošli nazad na moj kanal i hvala puno što gledate. Znali smo, pripremili jedan challenge, u pitanju je Whisperer challenge sa Saškom. Dakle, moram da mašem ljudima. Mašem ljudima! Ako želite da vidite kako smo mi to radili, ostanite da gledate. Ponovo. Trofazno. Javano. Trofazno. Još jedno. Trofazno. Govac. Trofazno. Nemam pojem. Dalje. Ajde, čekaj da vidim, nešto teško. Molekul. Molekul? Jest. Čekaj da lupim nešto. Znaš da mi stava mozak? Nijedna teška reč mi ne pada na pamet. Da prekinem? Ne moraš da prekineš. Fruštuk. Fruštuk. Žužu. Fruštuk. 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 Žužu. Fruštuk. Ništa. Znači ništa. Kečap. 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 Ništa. Ti uopšte ne otvoraš usta. Uopšte. Reći mi. Ketchup. Kežman. Ketchup. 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 Kešmir. Kešmir. Ajde, nema vez. Ptičica. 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 A ptičica? Pa... Ptičica. Ne znam. A ptičica. Približi. Ne, ptičica. Piški. Ptičica. Pripiški. Ne, ptičica. Ptičica. Bliži. Ptičica. Ništa ne znam. Ptičica. Brži. Ne, ptičica. Jednu reč sam pogodila. Pogodila. Samo jedno pitanje. Sam pogodila jednu reč? Jednu. Samo jednu? Jednu. Pusti muziku, ajde. A još nekoliko reči pa ću onda ja da pogađam. Objektivan. Nominativ. Objektivan. Kako? Objektivan. Nominativ. Objektivan. A još jednu? Objektivan. Operativ. Ne. Objektivan. Operativ. Ne. Objektivan. Ne znam, dalje. Futbaleri. Kako? Futbaleri. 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 Futbaleri, da. Eto, dve reči si pogodila. Kubasica. Kupac. Kubasica. Kako? Kubasica. Kubasica. Žvaka. Kubasica. Kubasica. Operativ. Kubasica. Operacija. Kubasica. Ali sam se ja nalupala, bre. Kubasica. Fiksna. Fiksni! Fiksna. Fiksna! Jest! Bravo. Trotoar. Kako? Trotoar. Cokule! Trotoar. Kako? Trotoar. Ne čujem te ništa. Pa znam.
Trotoar. Na stranu. Trotoar. Coca-Cola. Trotoar. Džole. Ne. Air condition. Kako? Air condition. Gde ideš? Air condition. Kuda ideš? Ja ne znam da me neko čuje uopšte. Air condition. Kuda ideš? Air condition. Čutaću. Rekla sam air condition. Pa šta gledaš tamo? Air condition. Kako? Air condition. Električni? Ne. Dalje. Akumulator. Akumulator? Što prva reč? Bebeća. Kako? Bebeća. Babica? Ne. Bebeća. Ne razumem. Ne, bebeć. Babić. jel mogu i prez imena i to ili ne? Bez samo... mene? Ne, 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 ja te pitam te. Jel mogu prez imena i to ili ne može? Može šta hoćeš. Ja sam jednako gluva, nečem ništa. Ćelavac. Ćelavac! Ušna školjka. Kako? Ušna školjka. Školjka? Ušna školjka. Ušna školjka. Htjela sam da napišem neki onaj... Šminka! Čekaj bre, pričam ja samo sa sobom, čekaj. Tuš. Kako? Tuš. Kuće? Tuš. Pa to je nešto bezobrazno. Tuš. Tuš! Tuš, je. Tuš, je. Bravo, sve znaš. Kako? Ljubičasto. Ljubičasto? Jest. To sve pogađaš, zato što ti ja lepo pokažem. Da pustim još jače malo. A nemoj jače! Još malo. A ne može se jače dobro. Ja sam jako gluva. Fić virić. Fić virić! Jeste! Ladno pogledam. Ja ne mogu reći da mi dođe uopšte na... Kamburator. Akumulator? Kamburator. Amburator? Amburator, jes? Pa rekao sam! Šnicla. Čista! Šnicla. Činija! Šnicla. Čibulja! Šnicla. Čizma! Jebote šta je! Šnicla. Čistačica! Šnicla. Činjica! Nije. Aj dalje jebote. Crnoka. Kako? Crnoka. Stoka! Crnoka. Crnok. Gdje je cirkon? Cirkon, jes. Crnok. Iza ugla. Seka Aleksić. Ne razumem ništa. Seka Aleksić. Cigla. Ma ne mogu više. Sad neće mi ne čitam. Ugluvala sam. Mnogo je. Seka Aleksić. Tetlaž. Seka Aleksić. Ma jebote, ne mogu. Dalje. Ma bamba. Lepa brena. Labud! Ne razumem ništa. Lepa brena. Pipirevka! Pipirevka! Nije pipirevka. Obdanište. Homer! Obdanište. Homić! Obdanište. Obdanište! Dobro si pogodila. Dalje? Ja sam više pogodila nego ti. Nije, brate, ništa nisam razumela. Crnac! Sijalica. Cigla! Sijalica. Crkla! Sijalica. Džigirica! Ni. Ma te ne znam. Sijalica. Kako? Sijalica. Crnac! Sijalica. Crvić! A čekaj, stigla je poruka, da se ne čuje. Ali vam dosta bilo? Dosta je, vrate. Ja sam ogluvela. Mislim da ti glava boli više.
Ja sam oglubila onda. Nadam se da ste uživali u ovom challenge-u. Ako vam se svidio, kliknite like i subscribe. Ostavite dole neki komentar. Ljubimo vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!